možda mi je nema. Kako? Čekaj. Ne? Di, čekaj, šta je ovo? Gdje piše on? A nemam pojma. U, ješ to lipa zečica. Biće ovo, Beni, da... Radio, pravo si zečica. Miša? A, onda ne piše. Ne. Evo, Lejlo, jest. A ti piše Kati. Evo. Je, je. Prava si Miša. Ajme, čovječ. Ovo, šta je ovo? Govori,